Da te vidi, mati. Jel ti se sviđa? Umjer se tom. Jel ti se sviđa? Tonka dobra beko je mi. Kaka si u kuhinji, pita mali. Dobro sam, dobro sam. Znam, mogu da se uspavam u kuhinji. Ha? Kad mi se spava, ja se uspavam u kuhinji. Da spava u kuhinji. Nema dovoljno ništa. Šalim se, znam da Evo da propali TikToker, ne gledate nešto večeras neće. A ti kažeš hoće, neće. Alo bre, znam Ja, da kuvam, propalim. Ti si propali, nećete ništa večeras. Ljudi, hvala svima. Dovedi ti malog s tobom kad dođeš u Vranje. Ako se malom bude videlo ono što ja spremam, neka bude, onda ćeš da me ženiš. Ako mu se ne sviđa, onda ti i ja se razilazimo zauvek. Biće mi teško da se raziđem s tobom i slomit ćeš mi srce, ali nadam se da će sve da bude okej među nama i da ćemo se uzmemo na kraju. Ušao je tvoj vjerni fan. Koji? Izabela. Gdje je ušla? Ho, ništa ti ja ne mogu obećati dok ja ne vidim dole privatnu poruku. A ne, nisi ti oženjen. Nisi ti oženjen. Nisam. Nisi ja, okej, nemoj slučajno tamo da neko i ja tu da budem druga. Ja ne volim da budem druga, znači ja sam jedna jedina. Nemoj da imaš tamo još 5 žene, devojke. Znači ja i niko više. Imaš se djelju prisling, imaš se nosiš one prislinge. Ma ne bre, kakav prsnik. Šta ti je to prsnik? Pa one minđuše. Da se to nešto maže na hleb, to hrana, šta je to? Ma minđuše one prislinge, oni jadi. Ne znam, ja sam mislila to se jede. Ova šine luda koji mi.